Ćao ljudi, ja danas da pokažem par novih stvari. Malo sam promukao, tako da... novi Tex Snake Man izašao je juče. Mnogi su ga hvalili, zato sam i uzeo. Iskreno, ja ovo izbjegavam da uzimam. Ovo izlazi svakih 6 mjeseci, tvrde korice. Cena je 10 eura, kažem, ja izbjegavam ovo da uzimam, pošto kažem, 10 eura, 50 stranica, puno je iskreno. Mnogi su hvalili ovo na forumima ovdje u Italiji, tako da sam odlučio da uzmem, ali iskreno meni se nije svidio ni crtež, priča onako, ali crtež mi se nije svidio. Moglo je to i bolje za tu cenu, ali dobro. Kažem, izbjegavam da uzimam ovo, uzeo sam i prošli broj, sad ću vam ga pokazati, ali opet kažem, puno je 10 eura za ovo, iskreno. Mnogi su ga nahvalili, pa ajde, teo sam da uzmem, da ne čekam kad bude polovno, ali dobro. Nisam mogao da izdržim, ali iskreno nije mi nešto. Za 10 eura, recimo ovaj prošlog broja od februara, kad izašao, više mi se svidovi crteži i šta ja znam. Mada opet i ovo je za 10 eura bilo puno, ali dobro. U svakom slučaju, ja ne znam kako se zove ova serija, iskreno, Tex tvrde korice, ne znam nija šta je ovo, iskreno. Mada, kažem, ovog puta mi se nije svidjelo, meni barem nije, vidim da drugima se svidjelo, ali dobro. Posle. Mladi Tex Willer, ovo recimo uživancija da se čita, barem meni. Sam kad vidim naslovnu stranu, znači ovo je odlično. Broj 35 plus reklama za sljedeći broj u oktobru. Ali ovo recimo kad vidim, ovo je baš zanimljivo da se čita. I meni barem zanimljivo da se čita. Nije loše. Evo, ne pokazujem puno. Ali ovaj mladi Tex Willer odličan. Svaka čast za ovo. E sad kad smo već kod Texa, nabavio sam album od Texa Panini iz 2016. Nažalost nisu tvrde korice, ali nisam nešto ni puno platio, par eura sam dao za ovo, praza naravno. Ali posle sam vidio da ima na internetu da se uzme popunjen za 35 eura, tako da 32 eura, tako da razmišljam da uzmem popunjen i da završim, da ne uzimam sad sa strane sličice, verovatno će više da me košta. Stigle su uz njega 3 kesice sa sličicama i Tex neka razglednica, kao nije mi je nešto lepo kao recimo ova razglednica što je bila od Zagora, nekako mi je od Zagora bila mnogo bolja. Mada i ova, ok, ali dobro. Izašle su, kažem, 3 kesice sa stripovima. Ajde vidimo šta je izašlo. Unutra budu, ja mislim da ima 5 sličica i jedna ona tvrda karta. Opa, evo ga, već sam izvukao sličice. I ona karta tvrđa malo, Tiger Jack, da, odlično. Znači izlazi tako, ima 36 karata i ne znam koliko sličica. Ali, za kažem, dao sam par eura, ali na kraju kad sam vidio da ima popunjen za 32 eura, znači uzet ću ne tvrde korice ovako, ali uzet ću popunjen, tako da će me manje koštati nego sada naručen sa strane sličice. Ali dobro. Znači, i ovdje ima... Ovo ima i lepa karta, El Morisco, jedan od mojih omiljenih stripova o Texu, priča o Texu. Nada, nije loš u svakom slučaju. I posljednja, nju nekako da ne bude oštetim. Ajde, probat ću da ovdje. Aha, opet tvrđa karta, malo naslovnica. Znači ima 36 karata, ja mislim da ima i naslovnica 18 i 18 ovako. Nije loše u svakom slučaju. Još jedna. Dva, tri. U svakom slučaju ima 5 sličica ili 4 sličice, sada ne grešim. 1, 2, 3. Ne, 5 sličica ima i jedna ova karta u kesicama. Tako da... Ovdje imam malo greškice. Dobro, ništa, u svakom slučaju, album od Texa nije ni loš, ali sad ću uskoro da uzmem popunjen i onda ću vam pokazati popunjen, da vam ne pokazujem sad prazan album. A mala je cena, tako da, to je to. Ništa, to je to za... A,
To je za Teksa u stvari. Sad ću vam pokazati Zagora. Klasik Zagor broj 31. Mjesečno izdanje. Naslovnica za sljedeći broj odlična. Šta reći za ovo? Obožavam ovu sericu. Kažem, jedino što ide sporo, a inače ovo je odlično. 82 strane, ali meni je ovo odlična serica. Nažalost, nema kao kod nas u Hrvatskoj što izlazi ona naslovnica. Ne naslovnica, pa da, ono poklon, mali posterčić. Ovdje je zaustavljeno posle 15 brojeva, ali nema veze, vredi. Le, vredi da se imamo, baš je odlično. I za kraj, rasklonim. I za kraj, nabavio sam nove stare stripove od Zagora, naravno. Up. Znači, stripovi su za 50 centi bili, pa sam morao da uzem. Možda je, verovatno ja imam te brojeve, ali morao sam da uzem, nisu loši iskreno. Ovi stariji, tako da na kraju morao sam da uzmem. Parve vampir. Odlično. Uzeo sam skoro 40 stripova za 20 eura, tako da verovatno imam nešto ja već od ovih stripova. Nije verovatno, imam sigurno, ali aj kad sam vidio da je bilo za 50 centi, onda sam uzeo. Ali nije loše iskreno da imam ovako, jer svi su stariji brojevi. Jeste, ima dosta i ovih reprinta, prvi reprinta iz koje ovo godine, iz 1973. Ali izgleda kao original. Mada je prvi reprint. Tako da kažem, nisam mogao da propustim ovo. A da, ima, većinu imam ja ovih stripova, ali nisam mogao da odolim da ne uzmem. To je to, oko 40 stripova imam tih polovi. Sad samo nađem još mjesto da ih stavim i to je to. Ništa, to je to za ovaj video. Pozdrav ljudi!